Litvanija je ispunila obećanje da će isporučiti Ukrajini protivavionske topove L-70. Ministar odbrane Litvanije objavio je na Twitteru da je isporuka stigla u Ukrajinu. Ona će prema ministrovim rečima pomoći u zaštiti kritične infrastrukture zemlje koja je pod stalnim napadima ruskih projektila i bespilotnih letelica. Tokom posete Ukrajini početkom ove sedmice, litvanski ministar obećao je donirati 36 L-70, piše Ukrajinska pravda. Prema njegovim rečima, oni su posebno pogodni za odbranu od iranskih bespilotnih letelica kamikaza koje Rusi uveliko koriste.